Dobar dan svima, ja sam Easy Linguist, a ovo je 7. lekcija nemačkog jezika. Do sada smo naučili da se glagoli u nemačkom završavaju u svom osnovnom obliku na en, ali se mali broj glagola završava i na eln. U tom slučaju promjena glagola se malo menja. Wechseln, menjati. Ich wechsle, du wechselst, sie es wechselt, wir wechseln, ihr wechselt, sie wechseln. Tako menjamo i glagole bigeln, peglati, klingeln, zvoniti, handeln, trgovati, verhandeln, pregovarati. Probajte za domaći da izmenjate ove glagole i eventualno sastavite rečenice sa njima. Na primjer, ja peglam haljinu. Ich klingle an der Tür. Ja zvonim na vrata. An znači na, a die Tür vrata. Određeni član der nam govori da se radi o dativu jednine ženskog roda. To nas dovodi do padeža. Pošto smo već naučili da odredimo rod imenica, sada možemo i da ih promenimo po padežima. U nemačkom postoje 4 padeža: nominativ, genitiv, dativ i akuzativ, pri čemu se genitiv sve manje koristi, posebno u govornom jeziku. Znači da je važno napomenuti da se imenicama ne dodaju nastavci kao u srpskom jeziku, nego da se menja član ispred i tako određujemo o kom se padežu radi. Sada ćemo promeniti imenice muškog, ženskog i srednjeg roda kroz sve padeže i to u jednini i množini. Der Stuhl, stolica. Der Stuhl, des Stuhles, dem Stuhl, den Stuhl. Die Stühle, der Stühle, den Stühlen, die Stühle. Die Lampe, lampa. Die Lampe, der Lampe, der Lampe, die Lampe. Die Lampen, der Lampen, den Lampen, die Lampen. Das Kind, dete. Das Kind, des Kindes, dem Kind, das Kind. Die Kinder, der Kinder, den Kindern, die Kinder. Kao što možemo da primetimo, množina je ista za sva 3 roda. U ženskom rodu u jednini nema nikakvog nastavka, dok muški i srednji kao izuzetak u genitivu jednine imaju nastavak e ili es. U množini se uvek u dativu dodaje jedno n na imenicu, osim u slučajevima gde to n već postoji. Da bismo ovo lakše razumeli, naučit ćemo sistematski u sljedećoj lekciji kako se gradi množina imenica. Sada možemo sklopiti komplikovanije rečenice kao što je Ich gebe das Buch der Tante. Ja dajem knjigu tetki. U ovom slučaju das Buch je objekat i automatski je u akuzativu, a tetki, kome, je u dativu. Da bismo lakše određivali padeže, potrebno je stoga da znamo i pitanja vezana za padeže koje su ista kao i na srpskom jeziku. Za nominativ, wer was, ko, šta. Genitiv, wessen, čiji. Dativ, wem was, kome, čemu. I akuzativ, wen was, koga, šta. Probajte da sastavljate dalje rečenice po istom principu. Na primjer, ja dajem knjigu, kompjuter, telefon, mami, tati, dedi. Ili da postavljate pitanja, da li daješ knjigu dedi kod kući? I tako dalje. Ponovite prethodne lekcije da biste se podsjetili ovih reči. To bi bilo sve za ovu lekciju. Pretplatite se na naš kanal. Do sljedećeg viđenja. Auf Wiedersehen! Created using Powtoon.